Velika zgrada. Evo, to je njegova ordinacija. Tu doktor Aca radi. Jeste, to je doktor Aca. I kad dolazi on? Sredom. Sredom je tu? Samo sredom, nedeljno jedan ko dolazi. Pa onda ide u Vesočku Ržanu sljedeći dan. Sva sela, znači 5 dana, pet, negde i po dva puta po dve selo bi koli da bi. Evo, tu imam i tablu i decada ima. To je bila učionica. To je bila učionica. Ovde je spala učitelj.